Danas smo pitali ljubitelje pasa. Jedno pitanje koje ih je ekstremno razbesnilo, ili smo mi bar to očekivali. Šta mislite o ideji da se uvede porez na veličinu psa kao vid poreza na luksuz? Pa znate šta, uvešće porez i na vazduh. Nemam nikakvo neko mišljenje, zato što ni nemam pse. Zašto bi uvodili porez na pse? Neka bude sve umereno. To je Glupost. glupost. Iskreno glupost. Kakve veze ima pas je pas. Ne znam, treba porez na neke druge stvari, ne na to. Moje mišljenje, ne znam. Ja sam za to da se uvede porez na sve veličine. I to velikih. Sad da li je veći, manji? Ja, to bi bilo dobro. Ja imam 72 godine i to je moje mišljenje. Takve treba smestiti, Ja sam žena starog kova. ne na ulicu, vezati iza ograde. Što veći pas, to veći porez. Mislim da bi nam to poprilično budžet popunila. Ali moja tačka gledišta je to, pile moje. Moj vidik je takav, neka se oporezuje. Charlie, šta mislite o oporezivanju? Nisam za to. Hoću da što pre dođe Nova godina.